veče, poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju A sad malo mi na vašu Grand televiziju. Ovog utorka će biti posebna, drugačija emisija, ali ono što je nepromenljivo, to je naš sjajni orkestar. Tako je, to je naš sjajni orkestar Kika i Škorpioni. Navikli ste već da su utorkom sa nama. Dragane, ja se tome jako radujemo, s obzirom na to da imamo kvalitetnu, dobru i raznovrsnu muziku. Nedavno smo, Dragane i ja, gostovale u jednoj emisiji i pričali smo o ovoj emisiji. I onda su nas pitali koji su to dueti najbolji iz naše emisije, pa smo onda mi pravile nekakvu retrospektivu i došli na ideju da to učinimo baš i ovde kod nas. Ali o tom potom. Idemo prvo na reklame, a onda ćemo vam reći o čemu se radi večeras u našoj emisiji. Evo nas ponovo u studiju, posle najlepših grandovih reklama. Večeras, pored Vesne i mene, mora ovako da bude domaćin i malo da odmori od harmonike i da uživa u zvucima koje smo mi pripremili. Večeras, Miloš Pavlović Kika, pa dobro nam došao. Ja volim da ga zovem muzičkim urednikom naše emisije, što zapravo i jeste. Hvala vam puno i bolje vas našao. Drago mi je što sam sa vama ovdje. Jeste. Kika, otkad si, mi nije tajna da smo mi tebe prvi put zapravo uživo čuli kada je Uro Živković bio naš gost prošle godine. I Marko Gačić. Pardon, Marko Gačić, da, godine su čine svoje, tako je. Marko Gačić je bio naš gost i rekao je, mi smo pitali da dođe da napravimo emisiju. On je rekao, mogu li ja da dođem sa ljudima sa kojima ja sviram dugo i koje jako volim? Mi smo rekli, naravno da da. I onda ste vi stali ovde i prve taktovi, Dragana, ja smo se pogledali i rekli, da li čuj? Da li dobro čujemo? Odmah smo rekli, jao, Bože, kad bi hteli da sviraju sa nama. I ti si naravno ispao veliki profesionalac i veliki drug i na tome ti javno hvala. Hvala i svim momcima. Hvala vama. Što ste pristali da tako, jer znamo da je raspored jako gust. Jeste, da. Skoro svakog dana se radi, je li tako? Skoro, da. Da, unapred imaš već zakazane... Unapred baš dosta. I za sledeću godinu, i za 2025. Oho, pa dobro, pa to je Kika, nema tu priče. Da, to je Kika. Dobro, pevači, i sam si svestan, jako vole da nastupaju sa vama. Pretpostavljam da je to zbog toga što vi zaista profesionalno, evo i gledalci imaju prilike da čuju, pristupate poslu. Ti gotovo svaku pesmu, žargonski rečeno, skineš. Skinemo zajedno, svi. Svi zajedno. Kada kažem ti, mislim svi vi, jer vi ste meni jedno, neodvojivo. Tako je. Nego si ti nekako tu na čelu kolone, pa onda kao što je Dragana kod nas glavna, a ja malo, pa tako je Dragana, nazovemo stvari pravim imenom. Godine su godine, da znate. E sad, kako to izgleda s obzirom to da vi radite ponedjeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota? Nekad ste slobodni utorkom, pa možete da dođete kod nas. Da, uvijek nađemo vremena da napravimo i probu i da probamo te pesme. Mislim, ne ide tek tako da dođeš u neku. Na televiziji, jasno. A on je tek tako. Jasno, slažem se. A koliko vi svi zajedno svirate dugo već? Sviramo zajedno 2012. godine. 10 godina. Bravo. Mi smo, Dragane, ja smo čuli za vas na terenu i nekoliko puta smo bili na nekim slavljima gde ste vi svirali, ali ovako baš da stanemo oči u oči na televiziji, to je bilo kod nas i tu smo se zaljubile u njih. Tako je, ljubav na prvi pogled. Tako je, da. Jel ti isto voliš da, mislim, neću ja sad tebi da insistiram da kažeš, ej, ne volim da sviram s ovim, pretpostavljam da voliš sa svima. Ali ti nekad bude teško s pevačima, ako što je nama teško u emisiji. Nekad budu razmaženi. Pa dobro, dešava se, ali... Ali sve ste navikli, jeli? Da. Sve ste navikli, da. Dobro. Sećaš se da smo imali razne duete u ovoj emisiji. Neke se ispratio ti, neke ispratio Ivan Radovanović, neke ispratio Struje, a neke, boga mi, i... I Angie. Angie i Kuta. Kuta, jeste. To su bili orkestri koji su pratili ove duete. Ali bili su tu i bendovi razni. Tako je. Gde smo imali priliku da čujemo sjajne duetske numere. Neke nisu duetske, ali nekad su osetili potrebu naši gosti da zajedno otpevaju te pesme. Stoga, ajmo da krenemo od one prve emisije kada smo krenuli sezonu. Uroša Živkovića i Bojanu Barjaktarević i sjajna interpretacija pesme Treba vremena. Otpolujem svaku pesmu koju nikad čuti nećeš. Što na srcu nemam česmu da te pustim da istečeš. Da ozdravi treba dana i godina, ja se bojim. Krv je moja otrov,
koju nikad videti nećeš. Što na srcu nema će svu da te pustim da istešeš. Da ozdravi treba dana i godina, ja se bojim. Krv je moja otrovana u snama i greko prvoji. Treba vremena i vremena da zaboravim te ja. Svaki dan naše ljubavi dva su dana sećanja. Sjajni Uroš Živković i Bojane Barektarević, ali ono što ja mislim da ima i nekoliko miliona već tako pregleda je, kod nas je, na YouTube-u je splet koji su u ovoj emisiji otpevali Aco Pejović i Saša Matić. Ajmo da pogledamo i to. Prijatelji sad, tiho, tiho. Prijatelji sad, tiho tiše. Tiho, tiho, svirajte mi nemanje. Svirajte mi nemanje, nemanje, nemanje,
svoju bol. Svaku noć sama, svaku noć sama, u suzama. Moja je draga, svaku noć sama, svaku noć sama, u suzama. Na našem YouTube kanalu, a sad malo mi, naravno, obeležili su ove dve sjajne velike muzičke zvezde koje, čini mi se, plene ovim balkanskim regionom. Ne postoji mesto i hala i sala i stadion gde se nisu pojavili, a gde se nije tražila karta više. Imali smo jedan sjajan duet u našoj emisiji, dva sjajna narodna pevača, Jelenu Broćić i Bekija Bekića, i oni su nas podsjetili na pesmu Ti si lek za moju dušu. Zašto našu ljubav brane i što kriju ključ od raja? Zaljubljene da razdvaja. Nema sile koja može zaljubljene da razdvaja. Ti si lek za moju dušu, na usne mi usne stavi. Zar ne vidiš, umreću ti, umreću ti zbog ljubavi. Za moju dušu, na usne mi usne stavi. Zar ne vidiš,
zbog ljubavi. Srećo pali i opet bi jedno drugo u zagrljaj srećo pali. Ti si lek za moju dušu, da usne mi usne stavi. Zar ne vidiš, umreću ti, umreću ti zbog ljubavi. Za moju dušu, da usne mi usne stavi. Zar ne vidiš, umreću ti, umreću ti zbog ljubavi. Sjajno je bilo ovo, stvarno. Jeste. Ja se sjećam koliko sam uživala. Beki je bio fenomenalan, kao i Jelena, naravno. A Nikome na reč otpevali su zajedno Mirza Selimović i Dženan Lončarević. Pa ajmo da se podsjetimo i toga. Koliko želim te, toliko nemam te. I svaki korak s njom, kad tebi vrati me. Nikome ni reč, kad potonemo po. Da voleo sam te, a nisam bio tvoj. Nikome ni reč, sam te, a nisam bio tvoj. I šta nam ostaje od ove ljubavi, kad ono najlepše nismo doživjeli. Nikome ni reč, kad potonemo bol. Da voleo sam te, a nisam bio tvoj. Tvoj. Da izdržim ovaj mrak,
sam bio ja, samo laku noć poželi mi za kraj. Bilo je emotivno i nestvarno. Nekada kada imate neke goste i kada ovako imate priliku uživo da ih čujete, ono, ponekad se uštinete ono i kažete, o, da li je ovo moguće. Upravo su tako pevali Mirza i Dženan i Vesna i ja smo uživali, a ništa manje nismo uživali kada su sa nama bili Ljuba Peručica i Dinča, dva sjajna drugara, prijatelja, a pre svega dva sjajna pevača. Oni su podelili sa nama pesmu Ništa nije zauvek. Ja sam čovek od mesa i krvi, nisam zadnji, a nisam ni prvi. Što bi umro zbog lepote i išao do Golgote, samo da bi nekog voleo. Što bi umro zbog lepote, išao do Golgote, da te voli nije, nije smeo. Ja dao bih ti ceove, jer ništa nije za uvek. Ti imala si drugi plan, da sa mnom budeš jedan dan. Prstom nisi maknula, u nožu ruke uzela, a ja već mrtav pao sam, jer srcem si me ubila. Svoje sudine sa tom se greškom čovjek vajda rodi. I ne znam što sam mislio, da opet mogu biti mlad, kad ne lista stari vinograd. I ne znam što sam mislio, da opet mogu biti mlad, kad ne lista stari vinograd. Ja dao bih ti zauvek, ali ništa nije zauvek. Ti imala si drugi plan, da sa mnom budeš jedan dan. I prstom nisi maknula, ni noć u ruke uzela, a ja već mrtav pao sam, jer srcem si me ubila. Tako je, Mina Kostić i Jacko Nezirović su otpevali Kaznio me život, to vam se posebno dopalo i stalno pišete Dragani i meni da bi bilo lepo da ih ponovo ugostimo zajedno, hoćemo naravno, ali pre toga hajmo da čujemo kako je to zvučalo u našoj emisiji.
Kasnio me život, pomjerio to, posle tebe ja sam sve izgubio. Ljubio sam lažno, bježao od sebe, volio sam samo jednom, volio sam tebe. Ljepotice moja, dužna sam ko ti, ljepotice moja. Ovo sve sjajno zvuči, Kika, dobro je odsvirano, dobro je bilo, ali ja sad moram tebe da pitam, obzirom da naši gosti koji su bili ovde i neki koji su imali prvi put priliku i zadovoljstvo da sviraju sa tobom, jel si imao uzora? Pa, jesam. Je, a ko je bio? Ko je to? Odnosno, nije bio, ko je to? Uzor u početku mi je bio Ljubiša Pavković. Svima, čini mi se svim harmonijačima je on, da. Da, da. Tako da. Nije ni čudo što se nalazi na šlo. Koliko sati si ti vežbao da bi danas ovako svirao? Pa, u principu nisam vežbao onoliko koliko je trebalo da se vežba, vežbao sam manje, ali... Ali si talenat. Da. Verovatno, i voliš muziku. I šta kaže Ljubiša Pavković, kako sviraš? Nisam imao priliku. Nisi imao priliku da bi još upravo. To ćemo onda da organizujemo ovde. Ne, nedopustivo je to. Evo, javno obećavamo da će gospodin Pavković biti naš gost i da ćeš imati prilike da naravno zajedno i svirate. Da li se sećaš kada nam je bio Miloš Bojanić i Mira Aleksić? Kako ne? Sećam se, to smo snimali muzički profil Miloša Bojanića i on je izrazio želju da sa Mirom Aleksić, koju smatra jednom od najboljih ženskih vokala, otpeva pesmu Kako ti je, kako živiš.
Saša Kapor i Nikolina Kovač nisu samo dobar duet kada je reč o braku, oni su dobar duet i kada je reč o muzici, pa su tako zajedno otpevali pesmu Ponoć. Ponoć je, ostao sam opet sam. Ponoć je, nikog nemam, koga znam. Srce mi noćas tugom tuguje, jer tvoje reči ne čuje. Nema više razloga da volim. Ja nemam nikog da mi kaže kako da pre. Srce mi noćas tugom tuguje, jer tvoje reči ne čuje. Nema više razloga da volim. U jednoj divnoj novogodišnjoj emisiji, tačnije pred neko novogodišnje zagrevanje, Ćemo i Jelena Gerbec su bili naši gosti i da čujemo šta su nam otpevali. Thank you.
zbog ljubavi. Ti si lek za moju dušu, na usne mi usne stavi. Za tebi više preću ti, umreću ti zbog ljubavi. Ništa manje veseli od Ćemi od Jelene nisu bili ni Biljana Sečivanović i Miloš Brkić. Oni su takođe sjajni drugari i nekako im su se glasovi spojili, upotpunili i često i nastupaju zajedno, pa hajmo da ih poslušamo. Odboluje svaku pesmu koju ti ni čuti neće. Što na srcu nemam česmu, da te pustim da istečeš. Da ozdravi treba dana i godina, ja se bojim. Krv je moja otrovana ustama i gre.
I ovo je bilo sjajno i nekako kad slušam sve ove duete i kad slušam ove sve nastupe, ponosna sam na našu emisiju, na to kako muzički dobro zvuči. Pa tu nam je urednik emisije. Da, da, da. I kako zaista nije teško pozvati dobre i kvalitetne pevače da budu sa nama. To je bio slučaj i sa Emirom Habibovićem i Dragim Domićem i oni su imali jedno sjajno izvođenje pesme koju ćete već po prvim taktovima prepoznati. Zar si morala takva da se rodiš, ti lepa ženo, ne mi nareko, ko te sad čuva ukradenim cvete u zemlji. Zavezali moje, pozno bih te već hiljadu žena, jer nijedna žena na tebe ne liči. Sunce moje, sunce moje, srećo i potajno se nadam, od nekud ćeš doći. Godine prolaze, a tebe još ne. Za tebe su vrata uvek otvorena. I kada bi oči zavezali moje, pozno bih te već hiljadu žena, jer nijedna žena na tebe ne liči. Sunce moje, sunce moje, srećo i
Aleksandra Bursać, već znamo da je sjajan vokal i da je jako volimo, da je vi jako volite i da je zato vrlo često zauzeta, ali jednog utorka je bila slobodna, došla je u našu emisiju i sa Bojanom Pavlovićem je ukrstila glas. Kako je to izgledalo, pogledajte sada. Običan dan pretvorila si u neobičan, pamtit ću svaki tren sve dok završim, ni po čemu sličan. Došla si, on je te upoznao, a ja odmah sam prepoznao, ceo život sam te čekao. Ko si ti da život kvariš mi, savršeno rati mi. Meni lome se, tuđa ženo, spavaš njim, a mene dozivaš, nesmotreno, reci mi, ali iskreno, reci ko si ti. Ja dva minuta kupila, od njega se izgubila i već sam te poljubila. Ko si ti, život kvariš mi, savršeno rati mi, uvijek zvaćeš me, tuđa ženo, spavaš s njom. Smotreno, reci mi, ali iskreno, reci ko si, ko si ti. Kika, hoću da te pitam, kada imaš vremena da pogledaš ovu našu emisiju koju zajedno pravimo, Jel si kritičan kao Dragana i ja? Dragana je uvek, kažemo, ja, možda je trebalo ovako da uradimo, možda je trebalo da pozovemo još nekog, što smo ovo pričale, ili se prepustiš samo, bude ti super, zato što vi stvarno zvučite sjajno. Pa nama je uvek super, ali uvek može bolje, da, i nikad nismo baš 100% zadovoljni, zato što stvarno uvek može bolje. Dobro, i pretpostavljam da imate i neke pevače miljenike, kao što mi imamo, pa onda ti bude najradosnije da sviraš s njim. Jel bilo miljenika? Jest. Dobro, pored Marka Gačića. Da, bilo je sigurno, ali reći. I bio je i Teovac. Da, Teovac, tako je. I Aleksandra. Tako je. Da, bilo ih je dobro. Ali, Binča, da, dobro, mnogo naravno. Mnogo pevača koji kažu, mi sa njima često nastupamo i to je zaista sjajno. Uvek se nekako lepo provedemo kao da ne radimo, zato što znaju da vi stojite za njih i to im je jako važno. Da. A hoćete pitam, ili vi svirate u inostranstvu? Stalno gledam, pratimo. Kako je tvoj Instagram profil? Profesionalni, ne privatni? Profesionalni na Instagramu je Miloš Pavlović Kika i Škorpioni. I Škorpioni. I tu ti postavljaš sve ono što je vezano za vaše svirke. Da, da. Dakle, da. Miloš Pavlović Kika i Škorpioni je njihov profesionalni. Sad ćemo mi staviti dole tu jednu Instagram tablicu, piše vam na ekranu da možete da ih zapratite i tu zapravo mogu i da ti se obrate, a mogu i kod nas, na našem YouTube-u ima tvoj broj telefona, tako kako god. E sad, svirate i stiše Amerika, Australija, Austrija? Tamo još. Ne, Austrija jeste, nego Australija, Amerika. Da, Australija, Amerika, još uvijek nismo. Dobro. Šta čekate, gospodo draga? Šta čekate već? Ne mogu da vam govorim treći put. Nemojte da gubite vreme, pa kad ih neko drugi ukrade, bit će što mi nismo zvali. Evo, imate vremena, izvolite. Može, Dragana, dalje. Jeste. Strahinja Živanović i Aleksandra Dabić su bili u našoj emisiji dva sjajna vokala. Inače se druže, vrlo često nastupaju zajedno, stoga im nije bilo teško da jednu pesmu duetski podele sa nama. Thank you.
sam noćas jedno crno oko, leteo sam u snovima visoko, visoko. Sanjala sam noćas jedno crno oko, letela sam u snovima visoko, visoko. Usno ljubim vedra usta, eh ljubavi željo usta. Usno ljubim vedra usta, eh ljubavi željo usta. Plakalo je jutro, sjedno crno oko, tonuo sam od ponore, duboko, duboko. Plakalo je noća, sjedno crno oko, tonula sam u ponore, duboko, duboko. Usno ljubim, vedra usta, eh ljubav. Jeste. Bili su nam u gostima i Vlada Grujić i Snežana Matić, moj omiljeni beogradski bend i omiljeni pop duet i Dragani. Da. I takođe su bili u našoj emisiji i otpevali nam jednu sjajnu pesmu. Sreća, si prešla na drugu stranu moga sokaka, tih je bar mi koraka za tren produžilo život. Sreća se spustila tama, vrela kao ašlama, nisi mogla da vidiš kakav sam idiot. Kad čovjek voli ženu, šta ne voli sve da je traže. Kad čovjek voli ženu, sam sebe vara, sam sebe laže. Pa sam upravo krenuo, da sam si drugu stranu. Sreća, pa sam bio karakter, pa sam poveo mate, još jednu pogleda valte, kino partizanu. Kad čovjek voli ženu, šta ne vojske da je traže. Kad čovjek voli ženu, sam sebe vara, sam sebe laže. Kad čovjek voli ženu, piše pjesme i čuva straže. Kad čovjek voli ženu, na sve je sve.
Kad čovjek voli ženu, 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 na sve sve mas, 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 na sve Vlade i Snežane i tog divnog popa, čak malo i dalmatinske muzike, vraćamo se na jedan potpuno drugačiji ritam. Uostalom, u našoj emisiji ste imali priliku da zaista čujete sve što je kvalitetno i dobro. Keba nam je bio gost, imao je kod nas svoj muzički profil i želeo je da jedan duet podeli sa Marijom Mitrović. Kako je to izgledalo? Pogledajte. Sreću nudi, hajde da budemo mi bogovi ljubavi, hajde da budemo mi bogovi ljubavi. Volimo se ludo, volimo se jako, sve do život traje.
Sjajnih Eva, naravno. E sad, Ljubo Perućicu i Dinču smo već imali prilike da čujemo malo pre, ali ovu pesmu ste jako, jako želeli da čujete ponovo, Zadnju suzu isplakaću, i mi smo je naravno uvrstili u naš repertoar i to si čak i ti svirao, je li tako? Sa svojim momci. Jeste, da. Ajmo da čujemo kako je to izgledalo. Zadnju suzu isplakaću, znam za tobom bolovaću, šta mi uradi, šta mi uradi. Polomiću i gitaru i prokleti majku staru, što nas zavadi, što nas zavadi. U postelju bolan leću, bolan leću i umreću. U postelju i Goga Gačić, kada su bili naši gosti, podelili su jednu pesmu sa nama koja se zove Našu ljubav smo predugo krili. Oni to nisu imali potrebe mnogo da čine, jer su nekako rekli da je to bila ljubav na prvi pogled, da su se prepoznali, da lepo funkcionišu u svom ljubavnom životu, u svom porodičnom životu, ali lepo funkcionišu i kao duet. Pa ajmo da čujemo. Sa zida se smeješi naša stara slika, tvoje divne oči, oči zavodnika. Sa zida se smeješi naša stara slika, tvoje divne oči, oči zavodnika. Našu smo ljubav predugo krili, pa je ko malu last umiloj. Nebo nam šalje Božije suze, živote noćas od mene uze. Našu smo ljubav predugo krili, pa je ko malo vas ubili. Nebo nam šalje
tvoje suze je život te noćas od mene uze. Ljudi sad na lica loše prolaze, čemo li po svoje uvek dolaze. Samo tuđe uloge kao loši glumci izgubi smo sve. Igrali smo samo tuđe uloge kao loši glumci izgubi smo sve. Našu smo ljubav predugo krili, pa jako malu nas tubili. Nemo nam šalje Božije suze, živote noćas od mene uze. Našu smo ljubav predugo krili, pa jako malu nas tubili. Nebo nam šalje Božije suze, život te noćas od mene uze. Suze. Živote noćas od mene uze. Našu smo ljubav predugo krili, pa jako malo nas ubili. Nebo nam šalje Božije suze, živote noćas od mene uze. Jeste, sjajno. Naši drugari Marko i Goga. Sad kako se nekako približavamo kraju, dolazimo do tih nekih romantičnih pesama, ali možda bi bilo dobro da na trenutak zastanemo pa da najavimo reklamu. Može. Može. Idemo na reklamu. Jednog dana kada odem, jednog dana kada odem ja, ostavit ću pesme moje, da im staro društvo zapeva. Pesme moje, i zašto me ne krivite, ostanite s dugovima. Mesto mene život živite. Odanka, danka, o Marija. Ej, Branka, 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 prokleta ova nedelja. O majko što me rodi, kad sreće nemam ja. To tako sam života, proklete ova nedelja. Svoju. Dao sam dane mladosti, delio sam život s vama, moje tuge, moje radosti. Pesme moje, ni zašto me ne krivite, ostanite s drugovima, i za mene život živite. Danka, o Marija,
Mirza i Dženan su nas podsjetili na pesme moje, sjajnu pesmu Tome Zdravkovića i bilo je zaista uživanje slušati ih. Opet ponavljam, volela bih da uradimo još jednu takvu emisiju sa njima dvojicom i mislim da će se jedva odazvati našem pozivu. Od obaveza i svega ostalog šta imaju. Kao pre nego što čujemo Kiku za kraj, kao nekako šlag, Kika će biti ta voćkica na šlagu, za kraj smo ostavili ponovo Acu Pejevića i Sašu Matića, koji su opevali sjajno Nije htjela pjesmu, koja, ja ne znam koliko pjesmu, već pričam i šekavicu, koja broji ne znam koliko pregleda, nije ni važno, toliko je velika i toliko su oni bili sjajni u ovoj emisiji, pa hajmo da pogledamo još jedno. Svako je ostavila trag, shvatio sam, ali je bilo kasno, da je nisam drag. A godine su ostale za nama, svjetna polja mladosti sve. Ostao sam sam, ostao sam sam, jer nikad više vratiti se neće, nikad više. Htjela, nije htjela moje pjesme, moju ljubav, moja djela. Nije htjela ruke moje, svoju ljubav nije dala srce svoje. A nije svoje, a nije htjela, nije
uživali smo zaista i nadam se da vam se emisija dopala, da ste vi uživali. Sve ovo možete pogledati na našem YouTube kanalu A sad malo mi, reprizu ove emisije 3 sata posle ponoći, drugu reprizu u 9 časova ujutru, već negde od 12.01 sat ova emisija će biti na našem YouTube kanalu. Tako je. E sad, pre nego što gospodina Pavkovića budemo doveli ovde u studiju, ja hoću tebe da pitam, imate li u planu nekakav album možda da snimite neka kola, da to sačuvate, napravite nekakvu zbirku vaših svirki nekih ličnih? Imamo u planu i trenutno se rade. Naša kola ima 5 nekih kola spremni i još nam treba... To ćemo valjda ovde promovisati, Kika? Da. A onda i ostale televizije da malo osete kako vi divno svirate, mi ćemo prepustiti, ali prvo kod nas, mi smo nekako domaći. E sad, Dragane, ja želimo da nam nešto obećaš javno ovako pred svim ovim ljudima koji nas gledaju širom sveta, da ćeš jedno veče, jedan utorak posvetiti vama, odnosno škorpionima i tebi, i da ćemo to veče nazvati Kikino veče, Kikina kafana, Kikina žurka, kako god želiš, da, i da dovedeš neke pevače sa kojima voliš da radiš, nebitno je da li su oni afirmisani ili ne, i da napravimo jednu dobru žurku. Obećao. Obećao? Dobro. Hoćemo do kraja sezone. Da, oni se slažu. Naravno. Do kraja sezone ispunjavamo to. Obavezno, da. Ima još par meseci vremena do toga i... Tako je. Daćemo mu vremena, pošto puno radi, daćemo mu datume, da izabere i datum i veče. Hvala ti beskreno što si s nama podelio ovo veče. Hvala vama još jednom. Dok ti uzmeš harmoniku, Dragane, ja ćemo još jednom podsjetiti da nas možete gledati u ovim repreznim terminima koje je rekla. Možete nas gledati na našem YouTube kanalu Sad malo mi. Naše Instagramne profile takođe, je li tako, Dragana? Može, zašto da ne? Evo, postavit ćemo i njih, vidite tu na ekranu, koji su naši Instagram profili, na kojima možete takođe da nam pišete i da nam kažete šta to volite u našoj emisiji, odnosno šta vam smeta. Tako je. A šta biste voleli da vidite u našoj emisiji i koga biste voleli da vidite u našoj emisiji? Nije loše da pošaljete nama i neki spisak pesama, jer ovde se slušaju stare, dobre, nove dobre. Kako god okreneš, u ovoj emisiji se sluša dobra i proverena muzika. Tako je. I za kraj, da ne dužimo više, Miloš Pavlović, Kika i Škorpioni za vas, a mi se vidimo sledećeg utorka. Laku noć!